Više od 7000 ljudi uživalo je ove subote na spektakularnom koncertu Severine Vučković u Portorožu, koja je atmosferu dovela do vrhunca. Koncert u Portorožu bio je jedan od mojih najboljih koncerata u Sloveniji do sada, izjavila je za portal story.rs popularna pevačica. Severina je svoj koncert održala ove subote pred više od 7000 ljudi koji su uspjeli da dođu do ulaznice, kao i za 3000 onih koji su sa plaže posmatrali njen nastup. Sve ulaznice za koncert su rasprodate nekoliko dana unapred, tako da i ne čudi što je koncert bio i više nego uspešan. Pevačica je nastup otvorila svojim hitom Brad Pitt, a otpevala je i svoje pesme sa albuma Dobrodošao u klub. Severini su se na koncertu pridružili i plesači iz plesne grupe Maestro, koji je prate na turneji sa kojima je zatvorila ovo predivno veče u Sloveniji. Ako ste i vi bili na ovom koncertu, obavezno nam prenesite vaše utiske u komentarima ispod.